Koji si ovaj, koji ti je vrag da juriš mog crva? Ti si mačak, a mačke ne jedu crve. Uzimaš mi zalog iz usta. Ja ne juri više, ne. Usta niš potiče sa svoje noge. Ti ne diraj crve, a ja neću više, ne. To je Peri, prestani da diskutuješ pa ćeš vidjeti da sam ja u pravu. Bla, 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 samo brbljaš i ne slušaš. Ništa nije gore od brbljive mačke.